Ćao svima, dobrodošli na kanalu AirDesign. Sad ću vas upoznati sa After Effectom početak projekta. Kako da pokrenemo jedan projekt. Kada pokrenemo After Effect, otvara nam se ovakav prozor kao što vidite. I kada idemo na New Project, on otvara ovakav prozor. Mi trebamo taj projekat da snimimo. To ću radimo tako što odemo u upadajući menu File, Save As, i kada ovde otvore nam se novo prozor i mi tu biramo da li će da snimimo u Adobe After Effects Project ili After Effects Template Project. Kada tu radimo, mi iskucamo ovde šta iskucamo i mi smo snimili jedan projekat. Sad ću ja da stavim na kod 2. I mi smo napravili jedan projekat. E sada, da bismo počeli da radimo sa After Effectom, mi moramo da napravimo jednu kompoziciju. Novu kompoziciju kreiramo kada kliknemo na New na Composition u meniju i New Composition ili tastaturna prečica Ctrl N. To je jedan od načina. Drugi način je kada kliknemo desnim klikom na Project panelu i kliknemo New Composition. I treći način je da kada kliknemo na ovom ovde prozorčetu, otvara se nova kompozicija. Kada kliknemo ovde, otvara nam se settings te kompozicije i tu podešavamo opcije te kompozicije. Ovo ovde vam je composition name, to dajemo ime kompozicije. Imamo presete koji imamo u izobilju. Ti preseti su formati u koje želimo da bude ta kompozicija. Znači imamo HDV PAL, Ultra HD, DVC Pro. To su preseti koji su definisani preseti. Ovo ovde, square pixels, to vam znači da definišemo oblik piksela. Square pixels je kockasti piksel. A imamo ovde i neke od definisanih piksela. Mi uglavnom stavljamo po standardu square pixels. Ovo ovde, frame rate, vam je broj frame u jednoj sekundi. Standardno je 25 PAL B, a NTSC je 30 frame u sekundi. Mi stavljamo 25 frame. U ovom polju rezolucije definišemo u kojem kvalitetu vidimo sadržaj kompozicije u toku rada. Da bi rad na kompoziciji bio efikasniji, u zavisnosti od zahteva same kompozicije, brzina računara na kome radimo. Može se desiti da ne možemo sve da pratimo u realnom vremenu, kao što sam rekao, sve zavisi od grafičke kartice, to jest od brzine računara i od RAM memorije. I u tim slučajima uglavnom koristimo quarter, to je četvrti deo od full rezolucije, da bi mogli da pratimo što realnije kompoziciju. E sad ovde imamo background color. Kada kreiramo kompoziciju, možemo da izaberemo koju ćemo pozadinsku boju da koristimo. Kliknemo tu i ovde sad imamo, možemo da biramo koju hoćemo boju. Ja ću da stavim crnu, najčešće po defaultu je crna boja. Ali ako vam treba, mi možete naravno da zamenite boju. Dajemo OK. E sad ovde imamo još neke od opcija. To su ovde Advanced i 3D rendering. Ono što podešavamo u ovom settingsu je render opcija u kojoj definišemo obradu 3D layera. Pored klasične 3D obrade imamo još dve mogućnosti. Jedna je u Cinema 4D, to je softver koji se služi za kreiranje 3D elemenata i kreiranje 3D filma. I Ray Traced 3D, to su kada hoćemo od vektorskih crteža da pravimo 3D elemente. Kada smo to završili, sve, onda udarimo na OK. Stavimo na Classic 3D, udarimo na OK i mi smo kreirali jednu kompoziciju. Mi sada treba da unesemo materijal u Project panel. Kako to radimo? Jedan od načina je da dva put kliknemo levim klikom miša i otvara nam se novo prozor gde mi možemo da ubacimo neki fajl u Project panelu. Ili desnim klikom pa idemo na Import file. Ili tastaturna prečica sa CTRL i on se otvorio import file. Sada ću da ubacimo jedan file. Ovako. Bacit ćemo ovaj file u kompoziciju, jedan video file. I mi smo importovali video file u našem project panelu. Kao što vidite, ovde su ovde pokazuje da ima zvuk, taj video file i ovde su koja je rezolucija, koji je format, koji je audio format i tako, to vam je ovo
Možemo još jedan način da pravimo kompoziciju, sad ću vam pokažem i kako, jeste da uzemo i da privučemo ovde. I on će automatski da napravi kompoziciju sa imenom kao što je i video file. I kao što vidite, automatski se na timeline-u pojavljuje dužina tog video fajla, pošto smo napravili koliko traje i video fajl, toliko smo i napravili kompoziciju, pošto smo privukli direktno. Ako idemo na ovu novu kompoziciju koju smo mi kreirali, i kada povučemo, dužina, pošto smo stavili 25 sekunde da nam traje dužina kompozicije, video fajl je znatno duži i mi faktički ovako sečemo taj video fajl. Samo koliko traje 15 sekundi. A ova druga kompozicija je, njena dužina je koliko je dužina video fajla. To je bilo to za sada. Vidimo se na sledećem tutorialu.